Dobar dan, imam propušten poziv s ovog broja. Aha, da, ja sam zvao, kak se zove, gledao sam vaš letak, zanimale bi me neke informacije. Recite mi, koliko kvadrata ima? Aha. Da. Pa dobro, to je dosta veliko. Se ti tu seliš? Daj, tiho, telefoniram. Da, a recite mi hrana i to... Aha, 3 puta dnevno. Dobro. Pa super, a recite mi jer jel bi još bilo penzionera sa njom u sobi ili bi sama bila? Aha. Jebem ti mater. Aha, dobro, doviđenja. Ne smijete tu parkirat! Šta ostaje, hoćeš upisati neki fakultet, šta si protiv? Pa neću, poslije ću prodavat moj što znači puno, jer je moja punca prije 10-15 godina rekla ako se taj most ikad napravi, da će ona s njega baciti, pa ja sutra očekujem da se ona napokon baci. Sad o novom predsjedniku stranke, način smo, kažem, danas je gospodin Škoro objavio da on to neće biti, da se više neće kandidirati, vidjet ćemo, mi smo demokratska stranka, kao što vidite gospodin Škoro je i jednim zapravo vrlo gospodskim potezom ostavio stranci i vremena da se konsolidira sada preko ljeta i jednostavno prostite. Взять законные мужья Степана. Степан, согласен ли ты взять законные жены Елизавету? Скрепите ваш союз кольцами. Кольца, где кольца? Степан, помогите. Объявляю вас мужем и женой.大到这弧度上以后，它会肿起来。如果要是肉，它不会。武术起源于古代战争，可以想见，在古代战场上，敌我双方近身肉搏，这样的功夫是防身保命的需要。既然是抗击打，就要让全身上下每个部位都没有漏洞。除了练习躯干、四肢的抗击打能力，也要把功夫练到人身体上的薄弱环节。王永乐为自己安排了一个对手，想让自己的排打功更进一步。这只木箱可以放15块砖，重40公斤。王永乐一再告诉我们，不要因为所谓铁钢功太显眼，就忘了它只是四面八方通背拳中的一部分。木箱瞬间产生的力量到底有多少，我们没有测算，
但是这一幕已经足够让我们目瞪口呆了。王永乐的确没有带任何护具，这一幕发生之后，他又的确安全。Okay, cool.